Boom. Давай, давай, давай. Žestoke borbe vode se na svim linijama fronta, gubitke jela beleži i jedna i druga strana, ali prema onim informacijama i statistikama koje redovno dobijamo, čini se da su ti gubici mnogo, mnogo veći za ukrajinsku stranu. Evo, u najavnom prilogu ste videli najnoviji snimak sa iz Torecka i kako izgledaju rusko-ukrajinske borbe, a naravno tokom narednih skoro 120 minuta ćemo govoriti o situaciji na frontu. Dobroveče i dobrodošli, počinje Rat uživo, moje ime je Andreja Veskov, da čujemo koje nas to teme očekuju. Rusija će na potencijalne napade zapadnim oružjem velikog dometa odgovoriti još moćnijim oružjem. Treba imati na umu da Sarmat do Strasbura leti 3 minuta i 20 sekundi, izjavio predsjednik Ruske dume. Ruske snage napale skladišta raketnog i artiljerijskog naoružanja, položaje druge i treće linije odbrane ukrajinskih trupa u Harkovskoj oblasti i nastavile ofanzivu na Pokrovsk. Nova oslobođena naselja u Kurskoj oblasti. Par izraelskih borbenih aviona F-15 zasuje projektilima stambeni blok u južnom delu Bejruta. Kada se prašina oko dve uništene zgrade slegla, iz ruševina je izvučeno telo Ibrahima Kila, jednog od ključnih lidera Hezbolaha, koji je na poternici Amerike, Argentine, Nemačke i Bugarske. Da li je svet na ivici eskalacije? O tome razgovaramo sa našim gostima. Sa nama u studiju gospođa Danka Nešović, direktor KPEP Akademije. Dobroveče i hvala na neizmenom vremenu. Dobroveče i hvala što ste me pozvali. I sa nama je također profesor dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik. Dobroveče. Hvala najviše na pozivu. Evo, pre nego što otvorimo razgovor ovde u studiju, da pogledamo šta je Zelenski izjavio kada su u pitanju borbe pre svega u Donbasu. Ujmo. Наповнення для детально ґрунтовних перемовних партнерів. Саме про на карту. Це стосується як Донеччини, так і інших напрямків. Зараз силам оборони України вдалося зменшити штурмовий потенціал окупанта на Донеччині. Ситуація залишається вкрай складною. Важкі бої щоденно. Курахівський напрямок, Покровський. Але максимум робимо для стійкості наших бойових бригад. І окрема операція в Курській області. На цей напрямок вже вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових. Тривають наші активні дії. Є і поповнення обмінного фонду для нас, для України. І все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую усім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість. Ще одне. Готуємось до важливих перемовин з нашими європейськими партнерами, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Зараз перед зимовим сезоном та й загалом цієї особливо вагомої осені у нас багато питань, які критично впливають на Україну, на життя наших людей. Зрозуміло, є енергетика. Зрозуміло, це нагальний пріоритет, фронт – незмінний пріоритет. Це постачання і спільне виробництво зброї, політична взаємодія. Ми вже почали перемовини щодо вступу України в Євросоюз. І процес перемовин має бути таким активним, який дійсно зміцнює всю європейську систему. Жодних сумнівів у силі європейського проєкту бути не може. А також тематика російських активів. Те, що має бути спрямовано на захист життя в Україні від російської агресії. Є чітке рішення про 50 мільярдів для України за рахунок російських активів. І потрібен механізм реалізації. Щоб вже найближчим часом було відчутно, така підтримка для України є. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Я дякую всім нашим людям. Слава Україні!
Bila je to najnovija izjava i najnoviji briefing o situaciji na frontu ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog, ali evo, profesore, neće mi gospođa Nešović zameriti što krećemo od vas da pogledamo mi na karti. U stvari, šta se dešava u Donbasu? Tu je možda mnogo interesantnije. Zelenski je rekao da je Rusija preusmerila ka Kurskoj oblasti 40.000 vojnika. U kojoj meri je to možda uticalo na situaciju? U kojoj meri je upravo situacija u Kursku i odluka Ukrajine da tamo izmesti svoje trupe, možda destabilizovala, jel, taj deo Donbasa? Vidite, što se tiče situacije sada, mi smo imali do upada u Kursku oblast već jednu poziciju koja se odvijela po scenariju, a taj scenariju da Rusi povećavaju svoje snage etapno, dakle, na početku godine je bilo ispod 500.000 vojnika na ovim teritoriji razdvajanja i to je sad ide na preko 600.000, imaju tendencije da ide do 800.000 jer su to takozvani ugovorci. Dakle, najveći problem Rusije u ovoj operaciji je što ona nije izvršila mobilizaciju namerno, pokušavajući da ne ugrožava društvenu, političku, ekonomsku stabilnost, sankcije, jer bilo kakva mobilizacija dela takozvane aktivne, pasivne rezerve, to je desetina miliona ljudi, bi mogla da da sinergiju negativnih efekata. Kako neki bi otišli iz zemlje, neki bi napustili mesto stanovanja da preduprede pozivare, privreda bi trpela, društvena i politička stabilnost. Tako da, to ja volim da kažem, Rusija se bori jednom rukom. Ona se bori samo sa profesionalnom vojskom i takozvanim ugovorcima. To su ljudi koji sklapaju te sporazume sa Ministarstvom odbrane. S druge strane, regruti, kojih je najmanje 300.000, zavisi od datuma, jer kad dođu novi idu 400.000, oni čuvaju granice Rusije. Dakle, to su momci, mladi koji služe vojni rok. I to je tako funkcionisalo i davalo je rezultate, dok Ukrajinci nisu iznenadili javnost udarom u Sumskoj oblasti. Kratkoročno to je donelo neke efekte, međutim, u srednjem i posebno dugom roku vrlo upitno, jer je cilj bio koji je postignut medijski. Da se kaže, evo, Rusi, ne znam, napreduju, ali Ukrajinci su unutra u teritoriji. Da se potakne društvena, politička, ekonomska nestabilnost, da narod kaže, pa čekaj, ovo nije u redu, mnogo je civila tu odvedeno, stradalo i tako dalje. Međutim, stvari dolaze na svoje, jer ovde nema utvrđeni prostor. Oni su lako ušli i sad se lako i povlače. Rusi su postigli u zadnjih 7 dana, naročito prva 2-3 dana protiv ofanzive, to se ne vidi ovde na karti, veliki uspeh od tih 1000 i nešto kvadratnih kilometara u Kurskoj oblasti, ovdje da kažemo da Rusi drže ovde 120.000 i ta priča o zameni teritorije je smešana. Znači, imate 120.000, ovde je bilo 1000, to ne može da se menja. Dakle, Rusi su uzeli oko četvrtine teritorije, uglavnom zapadni deo, kod mesta Snagosti i došli su do Ljubimovke, koja je u centralnom delu i tu se vode borbe. Jednim delom su Rusi zauzeli to mesto. Dakle, u Kurskoj oblasti polako se potiskuju Ukrajinci. Ono što je bitno, Ukrajinci su tu angažovali svoje najbolje trupe, a mogli su da ih utroše ovde. I sad dolazimo do suštine. Ovde Rusi ne samo da nisu usporili i zaustavili napretke, što je bio jedan od cilja Ukrajinaca, nego su Rusi sa drugih pravaca doveli tu snage i ovde se nastavljaju udari, ali na 3-4 neuralgična mesta za Ukrajince, a dobitna za Ruse. Najvažnije mesto jeste Rebus Avdevke. Avdevka, ovo je Donjeck, milionski grad, i linija fronta je bila do nove godine oko 13 km vazdušne linije, gde je Avdevka, utvrđeno mesto. Kako je ona pala? Posle su padali u Vastočkino, Berdići, Arhangelskoje i širilo se taj kao kaktus. Vidite, ovo je jedna od retkih updateovanih mapa. Većina mapa nemaju baš vremena. Ovo je updateovana, što znači da su unete izmene, što se vidi. Vidite ovu izraslinu, to je sve teritorija, ovde je bila negde granica. Prvo su uzeli u decembru Mariniku tu, a onda je sve ovo zauzeto i to se širi. To je jedan čir na koji oni nemaju odgovor. Jer je ovde, vidite kako je linija fronta bila prava, bilo utvrđeno. Sada kad je ovde probijeno, to se širi dalje, taj čir, jer ovo su neutvrđene oblasti. Ovde je čuveno Pokrovsk mesto i
ona je važan saobraćajni čvor. Rusi su, međutim, ipak naišli na tvrdo pre jedno dve, tri nedelje i stali su frontalno ispred. Jako teško, imaju četiri linije obrane i tu je Mirnograd, predgrađe jedno. Tako da su krenuli južnim bokom. Vidite ovaj zalizak. Kako je to teško za odbranu? Ima tendencija da se zaokruži. Ovde je ovo mesto... nije shvatilo kako se zove, Solidovo, ako se ne varam, mislim, ispravite me, tu i tu je takođe Selidovo. Tu se zaustavila linija i onda Rusi pomeraju ka jugu da bi južno ovo zauzeli i sa ovog boka udarili ka Pokrovsku, gde je manje utvrđeno. Kao benefit se dobija Ugljedar. Ugljedar je imao 30.000 stanovnika pre rata, na uzvišici, soliteri, jako teško ga je zauzeti. Međutim, sad u ovoj akciji to može da bude benefit, jer se sve ovo zauzima. Znači, Rusi su na ovom ovde boku skoncentrisali svoje udare, gde je ovo udubljenje posve pada Ukrajinska. To je jedan važan grad. Se polako zaokružuje i Ukrajinci će ovo morati da evakuišu. Dakle, situacija kod Pokrovska je sledeća. Teško ti nekoliko kilometara da se može spontano ići. I Selidovo je takođe se brani. Rusi su ušli pa su izbačeni jer su ovi doveli ozbiljna pojačanja. Moramo da kažemo da je Ukrajina, za razliku od Rusije, izvršila ogromne mobilizacije. I napregla svoju privredu i sve. Što nije slučaj sa Rusijom. Rusija se bori, što se tiče ljudstva, jednom rukom. To moramo da napomenemo. Ali ovaj ovde bok se smeši Rusiji da se zauzme, tu je čuveno mesto Kurahovo, i odavde, ako bi pao Ugljedar, onda vidite ovde je, šta je tu? Tu polako je stepa, neutvrđeno, ide se ka Dnjepru i tu se može izaći. E sad, što se tiče, ovde je treća, poslednja utvrđena linija odbrane u Donbasu. Konstantinovka, Druškovka, Kramator, Slavjansk. O čemu se radi? Ovo drugo neuralgično mesto je Časov jar. Ostatak druge utvrđene linije odbrane u Donbasu. Pao je Soledar, pa je u januaru, februaru 2023. Izvinjam se. Pa je pao u maju Bahmut. I tu su velike bitke bile. I Rusi su, ono kad je Prigožin i tako dalje. Međutim, Rusi su došli 15 km od Bahmuta zapadno na Časov jar. To je veoma utvrđeno na uzvišici mesto, gde su iza iskopine, glina i tako dalje, vrlo težak teren. Došli su do vodokanala i već tri meseca obezbeđuju bokove, Kliševka, Kurdjumovka, levo, gore, Novokalinovka i tako dalje. Vode se žestoke borbe i zastali su tu. Zato što su gradske, urbane borbe veoma teške, traže mnogo žrtava. I samo sa tog dela Rusi su odvukli deo snaga gore na Kursk, tako da tu vrlo male ulaze unutra u vodokanal, u centar grada, budu potisnuti, pa ponovo jako teško ide. E sad, imamo Toreck. To je između obod Donjecka. Znači, vidite kako su ovde lepo Rusi odbili, dozvolili građanima Donjecka da mogu mirno da žive, da ih baš ne gađaju. Vidite, to je veliki napredak, ovde ima 50 kilometara. Međutim, tu je Njujork koji je pao i sad je bitka za Toreck. Ako bi Toreck pao, unutra se vode borbe, direktno odavde se udara na poslednju utvrđenu liniju odbrane Konstantinovku, koja je direktno vazdušnom linijom 15 km od Časovog jara. To je tu. Dakle, dodatle udaraju tu, ako padne Pokrovsk tu, ruši se ovo i oni idu ka Dnjepru. Nema odbrane. E, samo sad da završim još par rečenica. Ovo je treći ostatak druge utvrđene linije u Donbasu. Dakle, prva utvrđena linija u Donbasu je pala jula 2022. Čini je Lisičansk, Severno Donbasu i tako da. To je sve palo. Onda je druga pala, opisao sam, ali ostao ostatak, to je Seversk. Vidite kako je on izbačen. Čitav ovaj deo je izbačen. I on je rizičan za odbranu, međutim, Ukrajinci ga drže. Zašto? Zato kad su imali onaj protivudar u oktobru 2022. Sve su ovo zauzeli, uključujući ključno mesto Krasni Liman.
Da, Rusi sad drže Krasni Liman, ovo se sve ruši. Međutim, Rusi pokušavaju ovde, utvrđeno, Jampolka ide se ka Krasnom Limanu, gde je sa severnog dela ostatak utvrđene linije treće u Donbasku, a to je čuveni Slavjansk. Dakle, pokušavaju sa više pravaca. Čini se da je ovde najranjivije i da bi ovde mogli da prodru, ali budite sigurni, prodor na jednom delu prouzrokuje pad i ostali delova. I najzad ovdje kod Kupjanska, da ne objašnjavam, isto se klati. Ovdje je linija stabilnija. Ovdje je bio jedini prodor Ukrajinaca. Prošle godine, ona ofanziva, oni su pokušali ovdje da izađu tu. I napredovali su do Rabotina. Rusi su povratili Rabotino. I ovdje ima jedno mesto, Tokmak, raskrsnica puteva, gdje su Ukrajinci bez šansi, ali oni drže džoker u rukavu, da bi možda mogli jednog dana posljednju ofanzivu da probaju tu. Za sada, Rusi apsolutno kontrolišu situaciju. Ovde su izbacili na ušću Dnjepra, međutim, ovde je nezgodno. Ako bi hteli ovde da dođu, mora desant. I to je teško. I onda Rusi računaju da ovde da probiju i onda se ovo sve ruši. Dakle, čini se da je ovde rebus koji će odlučiti sukob. Jer ako se ovde provali ovo obruši, oni ovo uzimaju na utvrđenu stepu. A profesore, koliko je Rusija blizu toga? Evo, pričamo vremenski. Ona je veoma blizu, a igra na Kursk je donela samo propagandni benefit, koji nije prazan. Zašto? Poreski obveznici u Nemačkoj, Hrvatskoj, Francuskoj nemaju nikakvog interesa da gube zbog uvođenja sankcije Rusiji, oni trpe, da izdržavaju ukrajinske izbeglice i da daju vojnu i noćanu pomoć Ukrajine, ne znaju da mogu da vrate te kredite. Ne može ostatak Ukrajine da vrati to. I oni se bune. I zato je potrebno, i zato mi smetamo, jedina zemlja u regionu gde se ovome može raspravljati. U Hrvatskoj vi kad gledate profesora Barića i druge, to su ozbiljni, ima bivši ministar odbrane Kotromanović, to su ozbiljni stručnjaci. Međutim, oni moraju da drže iluziju da će Ukrajina ima šansi da pobedi Rusiju, što je nerealno. Jer čak i kad bi Ukrajina zadala Rusiji strašan poraz i ovde prodrla, Rusi bi morali da mobilišu 1-2 milion vojske i lako bi ih odbacili. Čitava igra Putina je da bez, kao kad držite jednom rukom nešto, pa nećete drugu, jer, razumete, da jednom rukom pobedi Ukrajinu. Dakle, američki ciljevi i Kijeva nisu isti. Američki ciljevi su da Ukrajina nanese 2-3 ogrebotine Rusiji i bude poražena. A Zelenski ima utopiju da pobedi Rusiju, što je nerealno, znate. Tako da sa te strane mi ćemo vrlo brzo doći u situaciju pre raspusnice, dakle pre kiša, koja će na ovom terenu, koja je kao u Vojvodini 10 onih černozema, onda je blato, Rusi će pokušati da reše nekoliko rebusa. Ili da priđu Pokrovsku, a ne verujem da mogu da ga zauzmu u tako kratkom roku, da padne Torec koji se klati, i eventualno Časov Jar i da ih izbace iz Kurska. I posljednje što ću reći, ova operacija ka Harkovu je bila demonstrativnog karaktera. Ona je bila da se ovdje napravi jedna mala tampon zona i da se drži u šahu veliki grad Harkov, da Ukrajinci tu drže snage. Ali nije bila ambicija da se zauzme, nego se čeka ovaj rebus, jer je ovo sve utvrđeno i ovo ako padne, onda se ovo sve obrušava. Tako da mislim da Rusi imaju svoj plan i sada, pošto se odvija završnica neka, bitke za Donbas, Amerikanci ostali vide, oni, znate, kao kad neka ekipa gubi 5-6 razlike, ostalo 20 sekundi do kraja, onda prave one lične, pa su ovo... Znači, sad Amerikanci i Ukrajinci talasaju, nešto bombarduju, prave neke terorističke akcije da skrenu. Međutim, stvari idu svojim putem i sad kad se vratimo, šta su pričali analitičari pre mjesec dana, oni idu na Kursk. Vi vidite koliko je to nerealno i da će oni morati da se povuku gotovo sigurno do nove godine. Neće biti pedalj teritorija, verovatno ni pre toga. Neki govore i da je oktobar mesec kada se to može očekivati, ali... Ja namjerno dajem duže rokove, jer onda vas posle oni ufate za reč. Znači, mi ne možemo
da preciziramo stvari. Znači, ako neko završava fakultet, pa mu ostava 2-3 ispita, nisu teška. Da li je to april ili je septembar? Negde to su izjave i ruskih zvaničnika, ali kad kažemo izjave, verovatno su one negde i podstaknute i planovima i željama zapravo te strane. Ono što je interesantno, gospođo Nešović, evo profesor je ovde pomenuo da mu se čini atmosfera takva da se bliži kraj. S druge strane, pominju se i mirovni pregovor, govori, pominje se da je neophodno ovog puta učešće ruske strane, a sa druge strane imamo izjavu ruskog predsjednika koji je upravo juče govorio o važnosti dronova, o važnosti ulaganja upravo u protivvazdušnu odbranu i da se upravo ta ista proizvodnja dronova u odnosu na prethodnu godinu povećala za čak 10 puta. Šta nam govori takva statistika i šta nam govori takva potreba pre svega Rusije koja je jedna ozbiljna vojna sila? Pa ja se ovog puta ne bih složila sa profesorom, iako je najbolje za sve nas da taj rat se bliži kraju i da se konačno to završi. Mi ovdje imamo rat koji će trajati prilično dugo. Ne, nisam rekao da se bliži kraju. Ja sam rekao operacija u Donbasu. A operacija u Donbasu, da, da. To ne vidimo. Ja sam mišljenja po svim ovim podacima koje mi imamo i koji su meni dostupni da će to ipak trajati. Trajat će poprilično dugo. Jer ovdje je neki drugi interes, ne samo, da tako kažemo, vojni, tu i politički i ekonomski. Vi imate ozbiljne zemlje koje ulažu veliki novac u proizvodnju dronova, u proizvodnju, sada imamo i robota koji su u stvari mašine, ubice. Znači, to smo sad počeli, to je recimo neka novost u Ukrajini, jer postoji veliki broj start-upova koji su dobili novac da razvijaju mašine, ubice. Tako da će imati kao u onim filmovima Terminator i ostalo gdje vi imate mašinu koja puca, ide napred, a vi nemate čime da je zaustavite. I ti start-upovi i te nove firme rade uglavnom po hangarima, po napuštenim garažama i ostalo. To je prilično i kamuflirano i postoji jedan ozbiljan deo tih start-upova koje podržava i Ukrajina kao država stoji iza toga. Tako da sve ide u nekom smeru razvijanja dalje tog naoružanja i oružja i tu je naravno kad vi ulažete veliki novac i potpisujete ugovor na 4-5 godina za proizvodnju vojnih dronova, za proizvodnju artiljerije, za proizvodnju svega toga, mislim, totalno je nerealno očekivati da vi to ulažete, a da će rat stati za mjesec dana, dva. Mislim, moje mišljenje je da će to trajati na osnovu svih parametara dugo, dugo. A evo kada već pričamo o tom ulaganju, kada pričamo o tim inovacijama koje se, jel, tiču dronova, gde je tu Rusija, gde je tu Ukrajina, evo, baš u ovom trenutku? Pa, mislim, to se ne može porediti, pogotovo što Rusija ima sopstvenu proizvodnju i godinama unazad ona to radi i razvija. Ukrajina također ima sopstvenu proizvodnju, ali... Ima ozbiljna ulaganja od strane Zapada. Od strane Zapada, ali kao što sam ja uvek govorila, da možete vi se oslanjati na odbranu sopstvene zemlje tako što zavisite od saveznika i njihovog ulaganja. Mi vidimo na svakom većem kongresu ili samitu ili bilo šta gde Zelenski uporno traži novac i pomoć od saveznika u bilo kom vidu, što od artiljerije, što od dronova, što od protivvazdušne odbrane. Znači, u svakom segmentu traži novac. I sad, kad imate zemlju koja zavisi od svih i od svakoga, vi ne možete uopšte da pričate o, da kažem, ozbiljnoj državi koja ima ozbiljno naoružanje. Činjenica je da Ukrajina ima prva Ukrajina u svetu, ima jedinicu koja je izdvojena iz dela vojske, koja se bavi bespilotnim letelicama. To je prvi takav sektor oformljen uopšte u svetu. Ali to je opet napravljeno da se vidi kako će u budućnosti to funkcionisati. To jeste deo vojske, ali se bavi uglavnom bespilotnim letelicama i to je nešto što je bilo najavljivano u januaru, a zaživelo je u junu. I to je, da kažem, eksperimentalni program koji će svakako zaživjeti i u drugim državama, ali ćemo kroz ovo vidjeti kako će to da funkcioniše. Jer vojska ipak ne može, mora da ima neki sinhronizovani deo, ne može taj sektor da radi zasebno. Ali to su verovatno sva ta druga ulaganja koja se tiču bespilotnih letelica, mašina, ubica i svega ostalog, što isprobavaju na terenu. Znači, imamo ratno poprište i gledamo kako to da se... Da, koriste, nažalost, tu priliku da testiraju određeno oružje koje, jel, nisu imali prilike, a pritom došlo je do određenih inovacija tokom protekle, evo, tri godine. Naravno, pa imamo sad, recimo, Južna Koreja je prvi put upotrebila i stavila upotrebu protivvazdušnu odbranu, znači antidron odbranu upotrebom lasera. Sve su zemlje to istraživale i radile i svi to rade, ali je Južna Koreja recimo prva to upotrebila. Tako da, kao što je Kina prvi put napravila da se multiplikuju dronovi u vazduhu, vojni dronovi u vazduhu, tako je Južna Koreja
znači antidron sistem putem lasera i sad je to trka, znate, ko šta ima bolje, jače, da isprobamo jer imamo otvorena ratišta, tako da nam je to idealna prilika za sve inovacije. Nastavit ćemo baš priču o dronovima, to je jedna posebna tema i to je jedna posebna era koja, čini se, je od kad je počela specijalna vojna operacija, negde i dronovi su potpunosti izmenili tok ratovanja, jel, sa ovim sukobom. Ali evo da pogledamo mi malo na koji način ruska strana koristi svoje dronove i kako to izgleda upravo na linijama fronta. Da, evo, pogledali ste izveštaj sa fronta i evo, prema, ajde da kažemo, najnovijoj informaciji koja se tiče i dronova i situacija na frontu jeste da je ukrajinski napad dronom, da je tokom ukrajinskog napada dronom oštećen transformator kod Zaporoške nuklearne elektrane i da je bezbednost ugrožena. Dakle, kada pričamo o ovoj temi, nuklearni terorizam nije nešto što je Kijevu strano. I negde, kada pričamo o Zaporožju, već je i bilo ranije pokušaja, međutim, kada je krenula ova njihova ofanziva u Kurskoj oblasti, pominjala se i Kurska elektrana. U kojoj meri su, ajde da kažemo, ova dva mesta možda strateški značaj na Ukrajini za kasnije pregovore mirovne koje toliko često pominje? Ili je to opet možda neki vid propagande? Pa svakako su značajne, jer mi svakako, odnosno zemlje u ratu, a Ukrajina i Rusija, taktički to rade, jer nikom nije u interesu da aktivira nuklearno naoružanje. To bi faktički bio kraj za sve nas. Već je to ispitivanje terena dokle mogu da idu i jedni i drugi, znači koja je to infrastruktura koju mogu da gađaju, koje su to značajni objekti, značajne, da tako kažemo, položaji koji bi mogli da budu uništeni. Tako da i jedni i drugi tu taktički vode borbu. Svakako da nuklearne elektrane ne bi smjeli ni u jednom momentu da se aktiviraju, jer to stvarno bi došlo do katastrofe ogromnih razmjera. To bi onda cela planeta bila u opasnosti. Mi imamo sad, recimo, aktiviranje ovih starih, da tako kažem, vidova borbe, kao što je ovaj dron Zmaj, koji faktički bljuje vatru, odnosno ovaj dron koji nosi termit, to se zove takva vrsta eksploziva, gde on u stvari pravi temperaturu od 2200 stepeni Celzijusa. Znači, taj termit sam po sebi nije zapaljiv, ali generiše tu veliku toplotu koja uništava sve pred sobom. I sad vi imate dronove koji nose taj termit i uglavnom lete nisko zato što je poželjno da budu blizu meta i kad se približi meti koju treba da targetira, onda se aktivira taj termit i naravno uništava sve pred sobom. To se recimo koristilo u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu. I evo sad ponovo je aktivirano jer taj termit uopšte nije zabranjen po međunarodnim konvencijama. To je zabranjeno za korišćenje na civilima. Znači ne sme da se koristi na ljudima u civilnom delu. Ali recimo tamo gde imate vojsku, to je apsolutno dozvoljeno i koristi se. Tako da ta ogromna toplota koju emituje termit, jer termit je, da tako kažem, oružje koje je napravljeno od oksida, gvožđa, odnosno od rđe i aluminijumskog praha. Tokom ratova prethodnih i u Prvom i Drugom svjetskog rata nanosio je ogromnu štetu. Znači, ako leti iznad šumskih predela, apsolutno ta temperatura sprži sve, znači ostanu samo polja koja ne postoje više pod šumom. To je recimo bilo opravdano da vi koristite ako se vojska krije u šumi, pa da vi imate pregled te vojske, ali to se
Naravno, kao i u svakom ratu, sve se maksimalno zloupotrebljava tako da se to koristi da se ogole čitavi predeli. Ako slučajno dođe u dodir sa ljudima, znači to onda uništava i kosti. Znači to su opekotine četvrtog i petog stepena gde faktički ljudi nema šanse da se oporave od toga. Tako da mi, pored novih sredstava koje koristimo, sad se sve više izvlače neka stara sredstva koja su korišćena i bila u velikoj upotrebi i ponovo se upotrebljavaju jer to recimo nije zabranjeno. A trebalo je da bude zabranjeno i da se takva više stvar apsolutno ne koristi. Jer 2200 stepeni, mislim, čime ćete vi da sprečite tu vatru i tu toplotu koja krene na određene mete? Moram i vas, profesore, da pitam nuklearni terorizam, nešto što i sama gospođa Zaharova vrlo često u svojim izjavama ističe i upire prstom direktno u Kijev. Da li je ovo akcija i potez očajnika ili jedna, ajde da kažemo, ciljano osmišljena akcija sa nekim konkretnim zadacima, pre svega Zapada? Vidite, ja mislim, dao sam tu osnovnu hipotezu, pošto se bavim ukrajinskim problemom 15. godina, dakle, i pišem knjige, bavim se. Znači, to je jedan sukob iza koga stoji duboka država, SAD-a, i on nema izlaznu strategiju za Kijev. Znači, evo, pošto se sad simplifikuju stvari, ja to volim da poredim, to je kao kad biste vi ubedili, podmitili, izdrogirali nekog lokalnog boksera da ode u neki restoran gde šampion evropski sedi sa devojkom i da ga polije viskijem po glavi i udari. On nema izlaznu strategiju, on će dobiti batine. Dakle, jednostavno, Amerika je jednu državu koja nikad nije postojala u istoriji, koja je deo ruskog nacionalnog bića, koja je bila unutrašnja republika kod boljševika i napravili puč 2014. i napravili koncept, nešto kao milogorci na kub, znači nešto mnogo gore, Ukrajina anti-Rusija, što Rusija ne može da prihvati, niti može da prihvati rusko-jezičko stanovništvo. To su necivilizacijske radnje i to je moralo da dovede do sukoba. Znači, Rusija je ili mogla da se pasivno složi sa time, ili da interveniše. Sad mi možemo da kalkulišemo zašto to nije bilo 2014. gde je bilo mnogo povoljnije, jer Ukrajina je bila u ZND i tako dalje, ali o tom potom. Možda Rusija nije bila spremna ekonomski vojno za širi sukob sa Amerikom. I sad se to odvija. Dakle, Ukrajina nema izlaznu strategiju. Ja ne mogu i bilo ko da preciziramo da će doći do kraja rata. Jer kraj rata je politička odluka. Znači, mi samo možemo da analiziramo stanje na frontu i ekonomsko. To vaše pitanje se opet vraćamo u simplifikovanu kategoriju. Normalno da Ukrajina sa takvim odnosom snaga, nemojte zaboraviti da je ona pre rata bila među najsiromašnijim per capita zemalja u svetu, što je rezultat te pogrešnog ekonomsko-socijalnog modela koji je tu radikalizovan, da je imala nešto preko 4000 dolara BDP kupovne moći, a Rusija ima 250 do 300% veće. A u SSR-u su bile podjednake. To dakle govori da je taj put veoma loš za Ukrajinu. Dakle, kada se sve sabere, mi možemo samo da ocenjujemo deonice ukrajinskog sukoba. Niko ne može da tvrdi kada će biti rat gotov. Hipotetički je moguće da Rusi čak budu prinuđeni da zauzmu celu Ukrajinu i da ovi ne priznaju da se povlače prema Lavovu. Prema tome, kvalifikacija kraja rata je političko rešenje. Srpska vlada je odbila, kad je država okupirana, to je bilo druge okolnosti, i povukla se na krv. Dakle, mi ne možemo, može se desiti da duboka država zabrani Kijevu da potpiše bilo kakav sporazum, ali Rusija može da zauzme Kijev i tako dalje. Dakle, ali mi možemo na osnovu parametara da kažemo da Rusija ne može da bude poražena van ulaska Amerike i NATO-a, a to bi bio svetski sukob i verovatno kraj sveta. I onda se kreću naše analize tu. To što ste naveli je jedan od elemenata radikalizacije situacije. Znači, sad zamislimo da ovaj bokserski šampion ustaje, udara ga nekoliko puta i ovaj u jednom trenutku vadi nož, perorez, pištolj, radikalizuje situaciju. Ali se ishod negde vidi. Tako da su to pretnje, jer je duboka država, ona nema odgovor. Ona je kidnapovala ukrajinsku državu, ukrajinski narod i uključila ga u jedan sukob u kom nema izlazne strategije. Kažete, duboka država nije mogla da eventualno predvidi ovakav razvoj situacije? Ne, oni su, pazite, nemoguće je da Ukrajina, koja je sa mešanim stanovništvom,
da može da pobedi Rusiju, jer su parametri odnosa snaga nesrazmerni. Čitava ideja, ti ćeš sebe da uništiš, ali ćeš Rusiji da napakostiš. Mislim, to je. E sada, zato ozbiljne analize u Evropi, znači u Evropi postoje dve tabu teme, to je sramota. Prva tabu tema da je navodno Rusija glavni i čak jedini odgovorni krivac za otpočinjenje sukoba. To znači da ti prećutiš, da uzmite Sukob civilizacija, epohalnu knjigu od Huntingtona, koju je 96. 97. napisao i kaže, daje on onu mapu rezultata izbora, kaže Ukrajina je nepovratno civilizacijski geopolitička zemlja na veći deo koji je proruski i severozapad koji to nije. Da li se razumemo? Znači, ti sad kidnapuješ, zabranjuješ dotle često vladajuće autohtone proruske stranke. One su autohtone. Kao što je Banja Luka autohtona srpska ili Nikšić. Nisu došli Srbijanci tamo. Dakle, postoji ruski identitet u Ukrajini gde je na jugoistoku većinski. I oni sad su pokušali da ukinu te stranke represije, nešto vrlo slično u Crnoj Gori. I tu se Demokratski front pokazao žilav. Sjetite se onih šatora. Pa šta su oni sve prošli dok nisu udarili na crkvu? Isti je scenario. Ti, dakle, izmišljaš jezik. Jel'i? Ovde postoje 3-4 lokalna jezika. Ima ruski književni jezik. Ima sužuk, divlji jezik. Ruski sa ukrajinskom sintaksom. Dakle, neko narečje kojem oni pravi identitet i ima ukrajinski književni jezik koji je stvoren pre 100 godina kao izmišljeni jezik na osnovu poltavskog dijalekta. Znači, kao sad mi kad bismo uzeli dijalekat Pirota ili što su oni uzeli Cetinja. Pa sad su uzeli Cetinja kao novi dijalekat koji se razlikuje od Nikšićkog, koji je originalan sve srpski uzet za ovaj Vuk je uzeo i drugi su uzeli. Dakle, ovde, to su naravno eksperimenti i određeni etnogenetski, vi možete s time u Hrvatskoj da napravite 10 nacija. Dubrovačku republiku, Dalmaciju i tako dalje. Dakle, anglosaksonski centri moći u svojoj planetarnoj bici sa Rusijom kao rivalom koriste Ukrajinu, a koristili su i nacisti i Austro-Ugarska, za određene eksperimente menjanja ruskog identiteta. I onda imate da se izmišlja nova crkva. To nema na svetu. Kako je ona nastala? Pa videli smo reakciju Ukrajinaca, koji je duše jednog dela. U principu, stručnjaci vide razvoj situacije. Onda mogu da predvide. Dakle, apsolutno se stvari odvijaju ka sledećem scenariju. Da Rusija zadrži jugoistok, koji mi ne znamo koliki je. Za sada su tu 4 oblasti i Krim. Posle poštravanja ovih sukoba, udarom u Kursk, sad rusko rukovodstvo kaže, pa ne važi ona ponuda. Sad će onda ona uzeti Harkov i Dnjepropetrovsk, možda i Odesu. Dakle, prirodna je tendencija da ruskojezični deo, to je takozvana Novorosija, do ušća Dunava. E sad, pošto je hrvatska geopolitika, samo da kažem dve rečenice, pošto svaki godar ima svoj interes kad se slonovi tuku. Oni imaju jedan savršen zločin, a to je uništenje Krajine, koja je bila i u Austriji, u Austro-Ugrskoj, specijalna zona gde su Srbi imali, kao što je bilo veliko vojvodstvo srpsko. I to je jedan savršen zločin kada u međunarodnu zonu ulaze hrvatski tenkovi sa ambasadorom Galbrajtom. I oni računaju, to je savršen zločin. Mi smo uništili i sad, u svim kombinacijama, sem ako bi se Rusija vratila na svoje prirodne granice, a to je ušće Dunava. Ako Rusija uzme i Odesu, gde je većinsko, onda, šta se onda dešava? Onda se geopolitički uticaj Rusije enormno povećava na Balkanu i sve što je ovde rešeno 90-ih, u dogovoru NATO-a, Nemačke i tako dalje, je relativno. I njima je nemirna savest i zato nas oni pritiskaju, ima Hrvatska služba. Dobro, profesore, to bi sad... Tako da, to pitanje otvara i naša pitanja. Htjela sam da se nadovežem na to što ste rekli, da, i čini se da po nekim akcijama, pre svega NATO-a, koji se odnose na izrade baza i pomorskih luka na Balkanu, su već neka vrsta odgovora upravo na to što vi govorite, da se zaštiti Balkan od ruskog uticaja. Ostalo je obrnuto. NATO se širio ovde, pa Rusija sad reaguje. NATO se širio. Jeste, ali evo gde su, sad se u Draču pravi najnovija NATO baza gde će oni zapravo sa, ajde kažemo, sa tom lokacijom negde i vrlo... Samo rečenicu da vam kažem koliko je sve relativno. Geopolitika se bavi sa više nauka širim elementima. Pogledajte mali albanski narod
koji je unikat. Oni nemaju braću. Čak i Mađari imaju Fince. Mi imamo Slovene kao braću. Mi smo sa Poljacima, Česima, Slovacima, Rusima, braća, Bugarima. I sa Slovencima i tako dalje. Drugo, mi smo pravoslavni. Albanci su unikata narod u Evropi koji su jedini plus religiozno muslimani. I oni sa te strane su mali narod koji prema svim susedima, uzmite Drom na stadionu Partizana, veliku Albaniju. Beograd, Podgorica, Skoplje i Atina mogu da sprošte Albance za 24 časa. Ali iznad stoji Amerika kao Gulliver koja usmerava. Kako se smanjuje američka moć, a povećava drugi sila koji su daleko naklonjenije Srbima, manje Albancima, kao što su Rusija, Kina, multipolarizam. Jasno je da u jednom trenutku ta podrška Amerike i NATO-a će splasnuti. I u tom trenutku, ako mi ne podlegnemo i ne odreknemo se Kosova i tako dalje, možemo da zadržimo svoje interese. I zato isto uzmite Italiju. Italija ima 65 miliona stanovnika. Ona pledira na deo Hrvatske obale. Šta može 3,5 miliona Hrvata u odnosu na njih? Dobro, ali nije. To jeste to pitanje bilo od strane Đorđe Meloni, ali nije Đorđe Meloni odustala. Uspeh Rusije u ovom sukobu ruši kao kulu od karata sve što je stvoreno u zadnjih 30 godina, a to je revizija dva svetska rata. I dovodi u pitanje ove stvari. I onda ruska pobeda zapravo ubrzava promenu svetskog poretka ka multipolarizmu. Multipolarizmu, da. Nastavit ćemo, moramo malo prostora dati gospođi Nešović. Novi Sad, započinjemo vešću koja nas je, pa možemo slobodno reći, pomalo i uzdrmala. Predsjednik Ruske dume je možda na najdirektniji način objasnio šta bi značila dozvola pre svega NATO-a da se upotrebi zapadno oružje za dublje napade na rusku teritoriju sledećom rečenicom. Treba imati na umu da sa Armata do Strasbura leti 3 minuta i 20 sekundi. Evo da čujemo celu izjavu pa ćemo i nastaviti sa razgovorom. Poziv Parlamenta Evrope na udare po teritoriji Rusije vodi ka svetskom ratu uz primjenu nuklearnog oružja, rekao je predsjednik Dume Vjačeslav Volodin i dodao da posle takvih izjava u kojima se poziva na ukidanje ograničenja Kijevu, Evropski parlament treba sam da se raspusti. On je naveo i da treba imati na umu da Sarmat do Strasbura leti 3 minuta i 20 sekundi. Ako se tako nešto dogodi, Rusija će na potencijalne napade zapadnim oružjem velikog dometa odgovoriti još moćnijim oružjem, upozorio je predsjednik Dume. Poslanici Evropskog parlamenta su na plenarnoj sednici u Strasboru velikom većinom usvojili rezoluciju u Ukrajini, kojom se pozivaju zemlje Evropske unije da odmah ukinu sva ograničenja na napade Kijeva duboko na rusku teritoriju, što proizilazi iz rezultata glasanja. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je ranije da predstavnici zemalja NATO-a moraju da shvate čime se igraju i dodao da će Moskva doneti odluke na osnovu pretnji koje se budu pojavljivale pred njom. Iako rezolucije Evropskog parlamenta u oblastima spoljne politike imaju savetodavni karakter i nisu obavezujuće, postavlja se međunarodno pitanje sa kojim ciljem se u ovom trenutku donosi takva odluka. Upravo tako. Zašto je baš sada trenutak da se vrše takvi pritisci? Kako se vama ovo čini i kako vam se čini ova direktna izjava predsjednika Ruske dume, jer do sada smo čuli da će biti odgovor Rusije i znamo da će biti i da Rusija ne blefira, ali kada se dobije, ajde da kažemo, ovakva izjava od strane Rusije, negde ona bi trebalo da izazove jednu vrstu bojazni, pre svega zapadnih sila koje imaju tendencija da u Evropi prošire sukob. Da li je ova izjava negde urodila plodom? Šta mislite? Mislite izjava Putina? Ne izjava Putina, nego izjava predsjednika Ruske dume. Za Sarmat, je li tako? Da, tako je. Hoću da kažem da je pre par nedelja, kada je bio samit u Nemačkoj, gde je Zelenski tražio podršku od zemalja Evropske unije, od Amerike, da mu dozvoli korišćenje raketa dugog dometa za upotrebu na ruskoj teritoriji, to je izbjegnuto. Znači, dozvolili su korišćenje raketa dugog dometa, ali za odbranu na ukrajinsku teritoriju, nikako za proširenje sukoba na teritoriji Rusije. Tako da, mislim da je to psihološki trik cele Evrope, da izvrši pritisak na Putina. Svi su oni vrlo dobro svesni da ukoliko tako nešto dođe, da će Rusija uzvratiti istom merom
toj zemlji iz koje je potekla ta raketa, odnosno koja stoji iza takve odluke. Čak i Biden svojevremeno prošle godine dao dozvolu da mogu da koristi, da Ukrajina može da koristi rakete dugog dometa, ali samo na sopstvenoj teritoriji, znači nikako da uđe u teritoriju Rusije. Tako da mislim da sigurno do toga neće doći, pogotovo što je i Putin upozorio da bilo koja zemlja koja direktno bude učestvovala u napadu, odnosno podržala Ukrajinu protiv Rusije, da će biti direktno napadnuta. To je svima jasno. Da li, evo, takve izjave u javnosti možda imaju nešto drugo za cilj, što nama sada na, jel, u prvi mak možda nije toliko očigledno, ali stalno potpaljivanje tenzija i iščekivanje zapravo cele Evrope da do toga ili dođe ili ne dođe, kakvu atmosferu stvara, pre svega civilnom stanovništvu? Pa znate kako, mi imamo tu situaciju toplo-hladno i uvek u tim ratovima vi imate političke odluke i ekonomske odluke. Recimo, Amerika je dozvolila da avioni F-16 budu isporučeni Ukrajini, ali nijedan avion nije isporučila Amerika, već su to su obavezale zemlje Evrope, Finska, Švedska i ostale zemlje da će da isporuče. Znači, jedna je stvar političkog dogovora, odnosno političke odluke, a druga je realnost. Ovo je sada, recimo, pritisak da, da zemlje Evropske unije kažu ajde da jednom okončamo taj rat pa da damo punu podršku Ukrajini, ali to su samo, evo, i ova odluka je na nivou saveta, to su samo, kako da vam kažem, prazne priče, jer vi gledate po Zelenskom koji na svakom samitu traži novac i podršku i koji kaže kod nas je rat svakog dana, a vi nam podršku kroz novac, kroz naoružanje i sve ostalo dajete sporadično, znači nama treba ovog momenta, džaba vama podrška u novcu ili artiljeriji kad to stigne kasno, kad su više ljudi izginuli i izgubljena teritorija. Tako da ovdje imamo više, kako bih rekla, ja bih, mislim, ovo više deklarisala kao političku igru, tako da ni Evropa nije, ove evropske zemlje su više onako da napravimo neku presiju da, eto, pod uticajem Amerike kažemo da mi želimo da Ukrajina to koristi, da bi, eto, Rusi dali do znanja da smo ipak na strani Ukrajine, ali su svjesni da u realnosti to tako nešto ne smeju da urade i da bi to stvarno ugrozilo. Jer svaka zemlja mora da vodi računa o svom stanovništvu. I ovo što je profesor malo pripričao i napravio čitav uvod, mi kad smo imali i poskupljenje električne struje i gasa i sve ovo što smo imali zbog poremeća dostave gasa od strane Rusije, vidjeli ste da su to mnoge stanovništvo počelo da se buni. Mislim, zašto bismo mi ulagali u neki rat i stajali na neku stranu gde bi naše stanovništvo trpelo i ekonomske reperkusije i bilo kakve druge reperkusije. Znači, nikom nije u interesu da ratuje. Tako da... Dobro, to je sad jedno vrlo interesantno pitanje. Znamo da američki narod, jeli, ili nacija nisu imali prilike da se upoznaju sa strahotama rata i ne treba, naravno, ni da ima, to je običan narod, ali opet, jel, sa druge strane, mnogi bi smatrali da je to možda i jedan vid pravde, jer ipak ista ta Amerika i njihove vojne akcije su devastirale čitavu planetu, ali ajde da negde budemo optimisti i da verujemo da neće doći do tako ishitrenih poteza Zapada. Ali ono što nam opet govori drugačije jeste i, profesore, situacija na beloruskoj granici. Evo, danas imamo najnovije izjave gospođe Zaharove koja je i govorila između ostalog o tim najnovim paketima pomoći, o novcu, jel, od zamrznute ruske imovine, ali ono što je najinteresantnije jeste da će Belorusija reagovati u slučaju da dođe do eskalacije. Da, dakle, vi imate scenario. Imali ste, recimo, pre Prvog svjetskog rata, to se izučava u istoriji i u istoriji ratovanja i u diplomatiji i tako dalje. Imali ste Schumann-Moltkeov plan, recimo, za... Isto se ne vraćamo. Dakle, ovdje imate... Dakle, bio je plan, jedan od više strategija, ali glavni nemačke komande da se udari na Francusku i Rusiju, da se Francuska porazi za 6 nedelja, da ne objašnjamo detalje, raspored vojske gde i kako, da se onda vodi rat sa Rusijom. Dakle, imaju i druge sile ovde strategije. Međutim, ukupno posmatram, ovo je sve simplifikovano što mi pričamo, to bi trebalo satima da se vode debate oko tih. Jasno je da u ovoj igri se vidi ishod. Dakle, ne može da uđe NATO i Amerika u rat, jer bi to bio svjetski rat. Dakle, apsolutno tu nema pobednika i to je kraj. Jer Rusija može da uništi svet više puta. Sad bi bilo jako dugačko. Ja sam napisao s kolegom Bogdanom Stojanovićem 2012. knjigu Ravnoteža nuklearne moći SAD i Rusije. On je jedini čovjek koji je doktorirao na temu nuklearnog oružja na FPN-u.
pa smo onda to zajedno doradili. I odgovor je, nema, znači kao sad mi kad bi bacali bombe, ne znam koliko u ovoj prostoriji, to je kraj. Znači, ne može da bude sukob i sva nastojanja Amerike u prethodnih 34 godina i rat Zvezda jeste pokušaj, hipotetički, da Amerika udari u jednom trenutku na Rusiju i uništi je, da ona ne može da odgovori. Nije moguće. Jer je Rusija toliko velika da bi mogla da odgovori na njenoj teritoriji plus nuklearne podmornice. Znači, ta komponenta ne postoji. Pošto ne postoji, ne može da bude nuklearnog rata. Kako je to moguće? Onda možemo da budemo relativno spokojni i da neće doći do sukoba, jer su ipak oni racionalni i sistemi odlučivanja. I onda sad gledamo strategije koje se odvijaju. Ja sam već ukazao i većina stručnjaka apsolutno da nije moguće da Ukrajina bez ulaska direktno NATO-a u sukob može da pobedi Rusiju. To je nemoguće. Pominje se... Ali onda to što ste naveli je jedan od igara da se usloži situacija, da ona ne bude gotova, nego eto sad će doći Belorusija, pa će van tačke 5, možda Poljska i Litvanija ući u rat. Ali to ne može da izmeni situaciju. I otuda ne verujem pre američkih izbora da će se bilo šta desiti šire. Tada će se odučiti malo... Moram da vas pitam. Rekli ste, evo, to isto pitanje posle i za vas, gospođo Nešović. Ne verujete da će bilo što biti do novembra? Ali evo, da li je ovo sad što se desilo proteklih 20-30 dana priprema za sve ono što će uslediti nakon izbora? Evo, ja ću samo pročitati ono što je bilo u poslednjih, eto, 10-15 dana. Od 28. do 30. avgusta u Litvaniji su održane vežbe. Pa potom od 3. do 8. septembra. Pa potom Varšava vrši vojnu izgradnju i obuku vojnika. Na beloruskoj granici je 14.000 stranih vojnika se našlo u proteklih 20 dana. Dakle, da li su u Evropi vrše pripreme za sve ono što će uslediti nakon američkih izbora? Da li se to tako može? Evo, daću odgovor. Vidite, sve u životu je jedna velika igra koja ima i kontraefekte. Dakle, vi igrate igru, imate svoje ljude, ali postoje interesi. Igra Amerike, velika, globalna je, da Evropu kidnapuje, pisala je Smilja Vramov, dakle, postoji jedan deo elite koji se samo obnavlja putem nevladinih organizacija, fondova, trilateralne i tako dalje. Dakle, imate u Francuskoj, recimo, u prvom krugu predsjedničkih izbora da je 60% izašlih građana glasalo za izrazito anti-američke kandidate. A opet vlada Macron. Dakle, igra Amerike, velika igra, da Evropu upregne u anti-rusku igru. Međutim, ima i Rusija svoje adute. Tako da morate da razumete da u svakoj od tih zemalja postoje i političari i deo javnog... Da li je Belorusija upravo izabrana zbog vojne doktrine? To što ste vi naveli, sadašnje elite na vlasti radikalizuju situaciju sa Rusijom i pokuša se napraviti neka zavesa. U smislu, vi ćete pobediti u Ukrajini, ali ćete imati ovaj gvozdenu zavesu. Međutim, koje su aduti Rusije? Ogromne mase stanovništva su nezadovoljne u Nemačkoj, Francuskoj i Italiji, što je došlo do prekida ekonomske saradnje sa Rusijom, jer nemaju resurse, energente, gde zavise od... Koliko njih kritikuje diverziju na Severnom toku. Vi morate posmatrati sve procese kao neprekidnu, nevidljivu borbu interesa, gde u svakoj od zemalja postoje ozbiljne snage koje su za alternativnu politiku. Dakle, imate u Francuskoj, pa znači se formira vlada, Macron je njihov čovek u sve igre. On ima jedan dribling samostalne evropske oružane snage van NATO-a, ali to je važna igra, on je njihov čovek. A vi imate na levici Melanchona, na desnici Marine Le Pen, koji imaju zapravo većinu, ali su podeljeni na levicu i desnicu. Dakle, da rezimiram, Amerika ima svoju projekciju. Ona trenutno u Evropi drži političku elitu koja prihvata tu igru. Međutim, vreme prolazi, ona ekonomski slabe i sve su jači glasovi da se nađe kompromis sa Rusijom. Otuda su to vrlo klizavi procesi. Završit ću sa jednim primjerom. U Grčkoj, kad je naša vojska došla na krv, je bila pro-germanska grupa koja je bila da Grčka ne ulazi u svetski rat i da čak ne pomaže iskreno srpskoj vojsci. Ali bila je i ova za Antantu. I onda je ova pobedila. Tako da morate da znate, kao i u Bugarskoj, bila je jedna grupa sa Rusijom da se pomogne Srbiji i druga. Znači, morate da shvatite sem retkih slučajeva. To su Baltičke republike, Velika Britanija i Poljska. Tu je situacija zapečaćena. Oni uvek igraju anti-rusku opciju.
U drugim zemljama, naročito u privredi, u Nemačkoj, Francuskoj i Italiji, postoje ozbiljni krugovi da se uspostavlja saradnja sa Rusijom i odbije duboka država. Izbori u Americi su propanak da ako pobedi Trump, se pokuša naći kompromis. Ako pobedi duboka država, da li je to gospođa Clinton, da li je to Biden, da li je to Harris, to je nebitno. Oni zastupaju tu politiku i ostaje se u radikalizaciji. Tako da do američkih izbora... Ako ih bude, profesor, evo videli smo šta se dešava i da li je taj strah od pobede Trumpa toliko veliki da su upravo i usledile one akcije od drugi atentat pred samo nekoliko dana. Jasno. Gospođo Nešović, isto pitanje za vas. Kada pogledamo ova dešavanja, ove, uslovno rečeno, vežbe, saradnje, uplitanje država koje su bile vojno neutralne u NATO savez, nametanje zapravo, pa onda, evo, čućemo kasnije i Stoltenberga koji je govorio o izdacima tih država koje moraju prosto da plaćaju NATO u 2% svog BDP-a da bi, jel, uživale tu istu zaštitu NATO alijanse. Da li vam se čini da se u Evropi podgreva atmosfera i da se priprema teren za ono što se nadamo da nikada neće doći, ali evo, ako pogledamo dešavanja, ne možemo da kažemo da deluje kao da se ništa ne planira. Pa dobro, zato ja bih se složila sa profesorom. Kad ste vi deo jedne velike saveza, kao što je NATO, vojnopolitički savez, vi kao zemlja koja pripada tome morate da izvršavate određene zadatke. Znači, Litvanija i ovo što su baltičke zemlje uvek usmerene protiv Rusije, Litvanija je se i obavezila da će dati određenu novčanu pomoć za pomoć Ukrajini i to je velika suma novca koja treba da se isplati do 2026. godine. Samim tim vi morate da pokažete da ste zaista stojite iza te odluke. A to znači da vaše stanovništvo ima, odnosno vojnici, da imaju vojnu vežbu, da ćete vi da obezbedite taj novac i sve ostalo što ide uz to. Znači, vi kad ste, kako da vam kažem, u nekom kolu, vi morate da igrate u tom kolu ili da izađete iz toga. Znači, prišli ste tom savezu, onda imate da se ponašate kako taj savez traži od vas. Tako da sve te članice NATO-a to i rade. E sad, da li neka od njih nešto razmišlja da se povuče, to mi u ovom momentu ne znamo. I mislim da ne, osim Turske koja tu uvek igra malo na dva koloseka i tamo i ovamo. Tako da je Turska jedina možda zemlja koja se malo... Koji u poziciji za takvu igru? Pa jeste, ali i odgovor na to nije baš takav. Obično se misli da će oni odmah da reaguju, kao i u svakom ratu. Vi uvek ne reagujete odmah na napade. Retko se dešava da je neko napao nekog, pa odmah je usledilo kontranapad. Tako su i kad su Turci kupili protivavionsku odbranu koja će baš da ide protiv aviona NATO pakta, onda je Savez NATO-a nije reagovao odmah, nego je sačekao malo. Ali su mi recimo suspendovali bili isporuku svih drugih aviona, dok opet Turska nije dozvolila da Švedska priđe NATO, pa su malo to, da kažem, popustili taj sistem. Tako da nemate vi reakcije odmah. Neko je nešto uradio, pa sad mi odmah reagujemo na to. Evo, kad ste rekli te države koje su se priključile NATO alijansi, u koje meri su one realno u praksi osnažile isti taj savez? Pa svaka država mora da doprinese nešto. Ne možete vi samo da i novčano i kroz vojsku i pazite, na kraju krajeva mnogo tih malih vam znači. Nije to beznačaj. Sinergija. To jeste, ali zašto? To je ono što ja hoću da izvučem od vas. Zašto im znače da ratuju umjesto njih, jel? Zbog toga? Vidite, ako mene pitate... Vas pitam, da, naravno. I gospođo Nešović, kako ratuje NATO pakt? Eto, to je interesantno reći. Mogu naći na sajtu. Imao sam na sajtu naučni časopis i bezbednost. Evroazijska bezbednost. To je sajt, ima časopis, izlazi dva puta godišnje. Ima moj rad, objavljen je, ne znam, pre 6 meseci. Šta su konkretno od početka ukrajinskog sukoba, sem srpskih prostora, dakle, zemlje jugoistoka Evrope stvarno dale od oružja Ukrajini? I vidjet ćete da to nije mnogo. Imate čak karikaturalne stvari, recimo u Bugarskoj da se odobravaju neki transporteri, ali od odobrenja do isporuke prolazi godinu dana. Znači, to je negde deklarativno, pa onda Amerika daje Grčkoj kompenzaciju. Znači, realno, stvarnu pomoć daje Amerika, Britanija, Nemačka daje pare, Francuska zabušava i tako dalje. Ali je mnogo tih zemalja i nek svaka da nešto, pazite, onda će to biti. Međutim, ukupno gledano, ja sam posmatrao te procese deduktivno, dakle, od celine ka detaljima, kao kad ste imali Prvi svjetski rat i vidite snagu Antante,
vidite snagu centralnih sila i onda je realno da posle propasti Šiman Motkeovog plana koji je bio planirao u munjevitom ratu da se izbaci iz igre Francuska, pa da se dugo ratuje sa Rusijom, nije dao rezultate i da onda Antanta će nadvladati dugoročno centralne sile. Bio je mali zaplet oko oktobarske revolucije, pa se centralne sile vratilo u igru. Isto tako ovde možete dati, znate, stručnjaci mogu da daju sa velikom verovatnoćom, dakle, u ovoj podeli karata to je samo bura u čaši vode koja ne može da izmeni suštinu, dakle, da će Rusija ovladati jugoistokom. Oko čega mi još uvek ne vidimo, bio je James Džantras kod nas u institutu preano 6 meseci, posle dužeg boravka u Moskvi, to je ovaj jedan ozbiljan američki političar koji je ovako liberalan i kaže da niko tamo, on je razgovarao i sa Duginom i sa ne zna zapravo krajnji scenariju. Dakle, mi ne možemo da zaokružimo, ali vidimo do ovog brda. Znači, vidimo da Rusija ne može da izgubi sukob i da će ona uzeti 4 oblasti jugoistoka i Krim, ali da ako se Kijev radikalizuje, onda će biti prinuđeni za nastavak sukoba gdje se otvaraju i druge solucije, a postoje još velike 4 ruskojezične oblasti jugoistoka, uključujući Odesu i Nikolajev, gdje Rusija izlazi na Dunav, što je za nas Srbe izuzetno važno i druge narode Balkana. I onda mi sa velikim zanimanjem to pratimo, jer za razliku od Bliskog istoka, to se direktno odnosi na našu poziciju. Dakle, grubo rečeno, sem Orbana i Fica, Turske. Druge zemlje, zvanični establishmenti, ne talasaju previše kada se radi o saglasnosti sa Amerikom i sedištem NATO-a. Međutim, iza kulisa vlade u Italiji, naročito u Francuskoj i u manjoj meri u Nemačkoj, su izložene velikim pritiskom privrede i javnog mnjenja da se nađe kompromis. A posle 2,5 godine videli smo... Ekonomski, zbog 3 faktora krupna, što su uvele sankcije Rusiji, to ne pogađa Englesku Ameriku, one nemaju nikakav ozbiljnu... A Nemačka, Francuska, Italija imaju, jer zaviste od poluproizvoda ruskih... Samo da se zadržimo na... Svakako, profesori, vi ćete odgovoriti, interesantna izjava, ali evo i vas da pitam, odlazeći generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je danas, između ostalog, trebalo je da čujemo njegovu izjavu, ali ostalo nam je malo vremena, pa ću ja samo te glavne momente da izdvojim, da se neki ljudi u Evropi, to jedna, ajde da kažemo, kako je on rekao, većina, da se zalažu da se Amerika i Evropa raziđu, što opet može biti da li taktika ili opet neka vrsta propagande, to je ono što je on izjavio, da negde, da jeste od 2014. godine potrošnja NATO alijanse naglo porasla, da su izuzetno velika ulaganja i da će mnoge države sada morati da naprave određene ekonomske reforme, pogotovo te manje države, da bi mogle da jel isplate svoje članstvo u NATO-u. Kako vam se čini, Stoltenberg negde ispada da svojim odlaskom neće imati odgovornost ni za što je uradio proteklih, evo, skoro 3 godine i da će onako da se izvuče iz svih svojih zlodela. Šta znači ovo? Postoje ljudi u Evropi koji nisu za dobar odnos Evrope i... Pa dobro, Stoltenberg je odlazeći čovjek i sad on misli da je abolirano svake izjave, znate, da on ne može da ima nikakve reperkusije, zato on može da kaže i nešto što ostali ne misli ili što ne odgovara činjenicama, jer on čovjek više neće biti na toj funkciji. Mislim, činjenica je da Evropa i Amerika sarađuju po tom pitanju NATO-a i svih saveza, ali isto tako što znači da postoje neki koji bi želeli da razvoje taj savez. Da li to znači da ako Evropa sluša Ameriku, onda mogu da budu u savezu, ako oni imaju nekako drugačije mišljenje da to neće biti tako i da će postojati situacija da mogu da se raziđu, ili je tu umešano nešto drugo? Mislim, to su političke igre i te izjave svakako doprinose tome da vi ispitate javno mnjenje da li je to stvarno tako, da li stvarno postoje zemlje. Mi nemamo, osim Turske koja je tako igra na više stolica, mi uopšte nemamo druge zemlje koje su izrazile želju da izađe iz NATO saveza ili da žele da se priključe BRICS-u. Mi za sada to nemamo. To se slažemo. Tako da ove sve priče ko će NATO savez da se raspadne ili to su sad sve na nivou spekulacije i na nivou priče. Zašto je još jedna izjava Stoltenberga negde nam budi znatiželju interesovanje? Kaže, po prvi put ukupna potrošnja na odbranu širom Evrope i Kanade iznad ciljenih 2%.
Dakle, zato što se ogromna sredstva ulažu u rat. Mislim, i šta će sad biti sudbina iste te NATO alijanse? Da li je moguće da će NATO u toj meri nakon ovog sukoba oslabiti, da neće biti održiv kao alijansa koju, jel, do sada? On je napravljen, ako pitate mene, znači NATO je vojno-politički savez. On nije napravljen kao udruženje građana. Znači, ako je vojno-politički savez, zna se šta to treba da predstavlja. Znači, jedan deo vodi politiku, drugi deo ratuje. To je tako. Mislim, vi ste bili svesni u što ste se upustili. Jel bira neka međunarodna ravnopravnost bila da postoji protivteža NATO alijansa? Pa, kako da vam kažem, sve se više priča o BRICS-u kao protivteži tome, međutim, to je totalno različita priča, jer NATO ima jedan deo tajnosti. Znači, šta vi planirate, kako planirate da vodite politiku, gde da bude vaša vojska, koja poprišta da otvorite, da bi BRICS više išao na ekonomsku situaciju, bar za sada. Pitanje je šta bi te velike sile kasnije odlučile i da li bi stvorili neki vojni savez. Znači, to nije isto. Nisu pandan BRICS i NATO. Ali je činjenica da samo postojanje takvog jednog drugog saveza koji uključuje velike i moćne zemlje, ako se velike i moćne zemlje udruže, ekonomski svakako će planirati odbranu. Negde moje pitanje se odnosilo i na to da li sve ove države koje su i Afrike i Azije koje su procvetale upravo zbog ovih sankcija Rusiji, da li će naučiti nešto iz ovog sukoba i da li će možda, kao što se nekad oformio NATO, jel, upravo zato što su imali strah od Sovjetskog saveza, da li ćemo sada, kada dođemo do mira, moći da očekujemo pametnu odluku tog istočnog dela sveta? Vidite, tu postoje dve dimenzije vaše pitanja. Da li će biti jačan pandam NATO-u i da li će se održati kohezija NATO-a? Što se tiče kohezije NATO-a, pošto se bavim time, najtanji je NATO u Francuskoj. Iz dva razloga. Ne postoji većina u Francuskoj za NATO. Francuska je prljavo ubačena u NATO preko Sarkozija 2009. Ja vi ću podsjetiti da je Francuska 66. izašla iz komandne strukture NATO-a i da je zadržala jedan oblik saradnje koji nije puno članstvo. Tako da u toj zemlji svi predsjednici se apsolutno baziraju na nepoćudnosti NATO-u i na pravljanje samostalnih evropskih oružanih snaga van ili paralelno sa NATO-om za početak. To je jedna stvar gde igra čak i Macron, koji je od svih 10 najjačih francuskih političara najbliži dubokoj državi. Ako to znamo, Francuska je najnepoćudnija NATO-u. Ona ima i samostalno nuklearno oružje. I ona, to se videlo u jugoslovenskoj krizi. Ja sam inače doktorirao na temu politike francuske i jugoslovenskoj krizi, istraživao sam tamo i tako dalje. Čak i Chirac to razvijao do posljednjeg trenutka. Ako uzmemo Francusku, gde nema većine za NATO-a i gde je to vrlo labavo i gde se sada produbljuje nezadovoljstvo i na levici i na desnici, koje su rivali, pa ne mogu tako lako da skinu Macrona koji nema većinu. I u Nemačkoj privreda, pa čak i u Italiji, gledajte, Melone je osoba bliska Americi, ali ona ima većinu koja nije solidana u tom pravcu. Dakle, da rezimiramo, Fico, Orban, dakle, javlja se nezadovoljstvo. To je jedna strana priče. Gde je najopasnije za NATO samostalno evropske oružane snage paralelno i van NATO-a? Imali smo u Sen-Malou, nemamo vremena to da razvijamo. Druga dimenzija je alternativa NATO-u. Ona postoji ne u okviru BRICS-a, već u okviru ODKB-a. ODKB je ruski NATO. Tu su većina članica ZND, Rusija, Belorusija, centralnoazijske zemlje, Jermenija i tako dalje. To je takozvani ruski NATO. I postoji Šangajska organizacija za saradnju, gde su i Kina, Rusija, Indija, Pakistan i druge zemlje. I to je jedan labaviji bezbednosni savez, ali jeste. Tako da je BRICS više interkontinentalni, multipolarni, alternativni geopolitici Zapada, nego što ima vojnu saradnju. Međutim, svi ti oblici, uključujući zajednicu nezavisnih država, imaju tendenciju alternative NATO-u. Da ne govorimo u Latinskoj Americi, regionalni i tako dalje. Dakle, svet izlazi iz te matrice i ona je vrlo raznovrsna. Čini se da su Rusija i Kina u epicentru svih tih asocijacija. A da i prate korak, dva, tri iza Brazil, Indija i mnogo homogenije Iran, koji je jedan od najvernijih, i onda idemo dalje. U svim tim igrama čini se da je ukrajinska kriza rulet
koji će ubrzati multipolarizam. I to stvara nervozu u Americi. Imate dve velike američke politike. Duboka država stoji iza koncepta čije su marionete Clintonova, dobro, demokrate, Biden, Harris, i imate Trumpovu. Trump je američki nacionalista koji bi skratio liniju fronta, pružio ruku drugim svetskim silama, pokušao da se nagodi, kao što je bio sporazum Napoleona i Aleksandra II. Dobro, ali to je, ajde da kažemo, sačekat ćemo, dozvolit ćemo mu da reši sukobi pre nego što zvanično uđe u Belu kuću, tako je barem sam izjavio. Ostalo nam još malo vremena da čujemo i najnoviju izjavu vođe Hezbolaha, ali i pored toga da informišemo najnovijim strahotama na Bliskom istoku i negde čini se da je direktan sukob Libana i Izraela gotovo izvestan. Najmanje par izraelskih borbenih aviona F-15 napale su u Bejrutu dve stambene zgrade. Tom prilikom je poginulo osmoro ljudi, između ostalih i ključan čovek Hezbolaha, Ibrahim Akili. Tako da verujemo da će i ova akcija izraelskih snaga imati odgovor Hezbolaha, ali evo da čujemo njihovog vrhovnog vođu i šta je ono što planira pre svega država Liban za bližu budućnost. Jaftavid au ja'lam anna adadaha je tađavaz al 4000 džihaz. Vahva jaftavid anna al 4000 džihaz muzza'in ala šabab Hezbollah. إخوة وأخوات في وحدات ومؤسسات مختلفة. عندما قام بتفجير أجهزة البيجر هذه، يعني هو كان يتعمد، نحكي بالنية بالأول، كان يتعمد قتل 4000 إنسان في دقيقة واحدة. جرائم حرب أو إعلان حرب يمكن أن تسميها أي شيء وتستحق وبتلبس تحمل أنك تسميها أي شيء. لا شك أننا تعرضنا لضربة كبيرة أمنيا وإنسانيا وغير مسبوقة في تاريخ المقاومة في لبنان بالحد الأدنى، غير مسبوقة في تاريخ لبنان، يعني هذا المستوى من العدوان، وقد يكون غير مسبوق في تاريخ الصراع مع العدو الإسرائيلي على مستوى كل المنطقة، وقد يكون غير مسبوق في العالم هذا النوع من القتل ومن الاستهداف ومن الجريمة. يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء كانت بالنسبة إلينا أياما ثقيلة ودامية، وكانت أيضا امتحانا كبيرا. استطعنا بعون الله تعالى وما سأتحدث عنه أيضا بعد قليل، وسنتمكن إن شاء الله من تجاوز هذا الامتحان بشموخ وبرؤوس مرفوعة. المهم أن لا تسقطك الضربة مهما كانت كبيرة وقوية، وأقول لكم بكل اطمئنان وثقة وتوكل على الله سبحانه وتعالى، هذه الضربة الكبيرة والقوية وغير المسبوقة لم تسقطنا ولن تسقطنا إن شاء الله. نقول لحكومة العدو، لجيش العدو، لمجتمع العدو، جبهة لبنان لن تتوقف قبل وقف العدوان على غزة. على 11 شهر عم نقول هذا الكلام، ممكن هذا الكلام متكرر الآن، ولكن هذا الكلام يأتي بعد هاتين الضربتين الكبيرتين، بعد كل هؤلاء الشهداء وكل هذه الجراح وكل هذه الآلام. أنا أقول بوضوح، أيا تكن التضحيات، أيا تكن العواقب، أيا تكن الاحتمالات، أيا يكن الأفق الذي تذهب إليه المنطقة، المقاومة في لبنان لن تتوقف عن دعم ومساندة أهل غزة وأهل الضفة والمظلومين في تلك الأرض المقدسة. Da, nameće se pitanje koliko je Bliski istok blizu eskalacije. Kako se vama čini, evo, svi ovi događaji samo tokom ove nedelje od utorka i od srede? Negde pojavile su se informacije da je Mosad
ovu akciju planirao proteklih, pa, skoro 15 godina, a da Hezbolahovi pripadnici mobilne telefone ne koriste od februara ove godine. Kako vam se čini ovo dešavanje i odgovor Libana bi možda mogao da usledi ili je i to opet vrsta propagande? Pa znate kako, ovo su sad ozbiljne stvari i čuli ste izjavu ovog čovjeka da oni neće odustati dok se rat u Gazi ne završi i da će biti istrajni u svojoj borbi bez obzira na sve žrtve koje budu podnosili. Imate 4000 mobilnih telefona, odnosno pagera koji su u istom momentu eksplodirali i naneli veliku štetu i pogibiju i veliki gubitak života. Svakako, kogod ratuje zna da su mobilni telefoni, pagjeri, uopšte tokivok i bilo šta od tih elektronskih uređaja istovremeno i meta, odnosno oružje putem kojega mogu biti ubijeni nosioci tih stvari. A što se tiče Mosada, o njima da ne govorim, znači to je jedna od najboljih službi u svetu i svakako da su planirali. Ja moram da istaknem da smo mi imali najbolje softvere, špijunske softvere, upravo izraelske softvere koji su korišćeni za prisluškivanje raznih novinara, političara i svih ostalih. Tako da su Izraelci po tom pitanju manje više neprevaziđeni. Svakako da je Hezbolah ozbiljna snaga, neće se predati i svaki napad na Liban će oni preuzeti kao odgovornost na sebe u smislu da će oni uzvratiti borbu i vatru u ime Libana Izraelu. Da li mislite da Izrael uopšte ima snage i mogućnosti da se uopšte suprotstavi Hezbolahu ako pogledamo proteklih 11 meseci i sve akcije u pojasu Gaze gde je mahom stradalo civilno stanovništvo, deca, oni ne znam da li su, verujem, nadamo se da jesu ispunili svoje ciljeve u pojasu Gaze, ali evo i danas je poginulo opet civilno stanovništvo i neka deca u zapadnoj obali. Dakle, da li Izrael uopšte ima kapacitete da se nosi i sa Hamasom i sa Hezbolahom u isto vreme? Pa Hamas je mnogo manja organizacija nego što je Hezbolah. Hezbolah je jedna jaka i militantna organizacija, ali Izrael svakako ima snage. Prvo, Izrael ima i svoju jačinu i u ljudstvu i u intelektu i sa savremenim sredstvima, uopšte oružjima i oružjima. Znači, jedni su od vodećih zemalja po pitanju savremene tehnologije. Drugo, Izrael nije sam, njegov saveznik je Amerika. Tako da ovdje imamo veliki broj civila koji su stradali za kraće vreme nego što je broj civila stradao recimo u ukrajinsko-ruskom ratu. Tamo imamo mnogo manji broj civila koji je stradao nego ovdje, što znači da ovo nemilosrdni rat, ne birate žrtve, znači bitno je da nanesite gubitak protivničkoj strani i tu se ne gleda uopšte ko će da pogine. Nažalost je to tako, Gaza je izgubila i puno dece i puno ljudi i svega ostalog. S druge strane, Hezbolah ide do krajnjih granica, znači dok to ne osvoje, kako oni kažu, pobedu. Izrael neće da odstupi, Izrael ima savremenu tehnologiju, pa ćemo vidjeti. Mislim, situacija uopšte nije dobra i mislim da će se pogoršavati sve više na Bliskom istoku. To je svakako strahota jedna za čitavo čovečanstvo. Profesor, evo, posljednji minut emisije, da čujemo negde poruku za kraj. Mislite, ovo Izrael ili uopšte? Možemo i uopšte, ali pre toga samo za Izrael. Samo za Izrael. Ja sam govorio godinu dana da Izrael ima zeleno svetlo. Oni su se opredelili, to nije humano, ali oni menjaju status quo. I zato što je Rusija u sukobu, Indija je potpuno stala po ovom pitanju na stranu Izraela. Nemam vremena da objašnjam zašto, jer oni sve identifikuju sa svojom borbom sa islamskim terorizmom. A Kina se ne usuđuje da podržava Iran, ozbiljnije. Iran je izložen i povlači se. I Izrael ima punu inicijativu. I oni, kao kad je Hrvatska napala Krajinu, ili sad ovo Albanci šta rade u ovom odnosu snaga, pokušaju da nas potisnu etički čak i sa severa, to je radikalno mijenjanje situacije na terenu, jedna vrsta genocida, i oni koriste odnose snaga da nesputano napreduju. Ne usuđuje se Iran u ovakvom odnosu snaga da uđe u sukob. Ja to ponavljam godinu dana. On ne sme. Znači, on hoće, ali ne sme. Čeka da Rusija ima slobodne ruke, da Indija malo promeni u ovoj podeli karata i Kina, tako da Iran se povlači, a nema ko da stane na crtu Izraelu. Izrael ide na radikalno jednu vrstu genocida da izmeni strukturu u Gazi sa obrazloženjem da se bori protiv terorističkog Hamasa.
Tako da Izrael ima punu inicijativu i nema ozbiljniji otpor u ovoj fazi. U jednoj rečenici samo, u kojim to načelima može doći do potpunog mira na Bliskom istoku? Jako teško. Ne može doći jer se radi o dve zajednice koje su isključive. Islam je vrlo radikalan, on potiskuje druge narode od Kopta do milioni Francuza u Alžiru koji su svi morali da budu proterani, a Izrael je tvrd orah i ima podršku Amerike. To je jedan sukob koji će ostati stoljeće u budućnosti i tu su zamrznuta situacija. Izrael koristi postojeću situaciju da izmeni situaciju na terenu. Hvala vam na izdvojenom vremenu i hvala vam na gostovanju emisije Ratovišta. Hvala vam na poziv. Hvala najviše. Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji, na poverenju. Ja vam želim prijatan ostatak večeri uz Informer televiziju.